Policija nastavlja potragu za telom dvogodišnje Danke Ilić iz Bora, a pretpostavlja se da će pretraga ići u pravcu okoline sela Zlot i Lazarevog kanjona. U Boru je i naš Darko Jeftić. Darko, u kojim se pravcima akcija odvija, ima li novih informacija? Pretpostavka je da će sve ići opet u pravcu okoline sela Zlot, pre svega Lazarev kanjon, Lazareva pećina. Znamo da tu, to jest videli smo juče, da tu ima mnogo rupa koje mogu da posluže za sklanjanje tela. Sve to treba pregledati i ona rupa koja je početa juče da se pregleda, dakle da se pretražuje, za koju kažu da je duboka 70 metara, to sigurno traje i za sve to, za ceo taj rejon tamo potrebno je da pretragu rade specijalistički timovi, dakle alpinisti, speleolozi, da ne bi neko drugi došao u opasnost. Tako da će se narednih dana, barem je moja pretpostavka, pretraga bazirati dakle na selo Zlot, odnosno okolinu sela Zlot. Lazareva pećina se nalazi na nekih 3-4 km od samog sela i kažem, ima mnogo mesta koje su pogodna za sakrivanje bilo čega, tako da očekujemo da će se istraga, odnosno pretraga terena najpre tamo nastaviti i tamo može da se vide i da vidimo i pripadnike sektora za vanredne situacije i Gorske službe spasavanja, ne samo u samoj, odnosno iznad Lazareve pećine, nego i u samom ataru tog sela, dakle u kućama gde razgovaraju sa meštanima. Najjednostavnije, traži se bilo kakav trag koji bi mogao da uputi na neki pravac, dakle gde bi moglo telo Danke Ilić da se nalazi. Znamo da je umeđu vremenu preminuo, odnosno umro, jedan od uhapšenih, odnosno brat osumnjičenog za ubistvo. Sada su neke priče se pojavile da je sa njim otišla u grob i tajna gde bi moglo da bude telo Danke Ilić, s obzirom da je on navodno pomagao u sklanjanju tela i ako to nije podelio ni sa kim drugim, to će sada biti problem. On je prekjuče, pre nego što je umro, dakle, bio u selu sa policijom, policija ga je dovela iz pritvora, obilazili su nekoliko lokacija, sve je pokazivao, ali to nije dalo nikakve rezultate, dakle, telo nije pronađeno i ovde se svi nadaju da ćemo uskoro imati neke rezultate i da će Danke Ilić biti pronađen. Da li će biti sankcionisani ljudi u vodovodu? Da, naravno da će biti, da će biti preuzete sve mere i direktor je podneo ostavku iz moralnih razloga jer i on ne može ovo da podnese, ali to je sad manje bitno. Bitno je da negde kao društvo u ovom trenutku shvatimo da smo se možda udaljili jedni od drugih ljudi od ljudi i da i u ovakvim teškim situacijama, nažalost, koji su se završili loše po malu Danku i po sve nas, umemo da se ujedinimo i da počnemo da poštujemo jedni drugi i da počnemo da poštujemo okruženje u kojem živimo, svoje komšije, svoje prijatelje, svoju braću. Dejan Dragijević i Srđan Janković osumnjičeni su da su ubili devojčicu Danku Ilić pre tačno 13 dana, a njeno telo do danas nije pronađeno. Policija danima pretražuje deponije i šume, a krenula je da ispumpava septičke jame. Proteklog vikenda policija je bagerom došla do stare kuće osumnjičenog Dejana, gde je pretražio kuću i okolinu. Veliki broj policije koji sa dva svedoka obilaze teren. Dejan Dragijević iz sela Zlot u blizini Bora prema sopstvenom priznanju udavio je Danku Ilić, a potom sa Srđanom Jankovićem bacio telo na deponiju na Starobanjskom putu. Dva dana kasnije, kako se sumnja, vratio se na pomenutu lokaciju iz pomoć, kako je ispričao u tužilaštvu brata i oca, rešio se devojčicinog tela. Međutim, gde je sada telo, ne želi da kaže, već govori da je to njegova briga. Hoće li policija pronaći telo male Danke? Kakvim se metodama mora voditi i šta će u ovom slučaju pokazati obdukcija? Mi danas pitamo Trivuna Ivkovića, bivšeg upravnika kazneno-popravnog zatvora Sremska Mitrovica i Dobrivoja Bibu Radovanovića, kriminologa. Hvala što ste u studiju mi danas. Evo, mi smo i u zvaničnom izveštaju MUP-a dobili čitav niz događaja hronološkim putem u vezi sa ubistvom Danke Ilić, no zanima nas vaše mišljenje, da li vam je još uvek nešto nelogično, da li još uvek osumnjičeni nešto kriju, nešto što nisu podelili sa policijom? Pa, to je teško reći, ali ceo taj
ceo taj događaj ima dosta nelogičnosti i dosta čudnih dešavanja. Zašto, recimo, ako su već zakačili devojčicu automobilom, a što je verovatno bilo, zašto su nakon toga vozili dete na deponiju ili zašto su je, kad je ona oživjela, zašto su je udavili ili ubili. Zatim, čudno je da tolike snage nisu uspele da nađu telo. Uvek se može posumnjati da to nije urađeno tako, nego da je nešto drugo u pitanju kad nema tela, ali za sam proces nije toliko ni neophodno da se nađe telo. Svaki dokaz koji policija skupi ili istraga skupi, posebno se ceni u sudskom procesu i nije tačna, bar kod nas nije tačna ona maksima koja kaže nema ubistva ako nema tela. Uh-huh. Mnoge druge stvari su takođe čudne. Čudno je recimo i da su brat i otac naknadno uključeni i da su oni takođe prećutali sve umesto da odu u policiju i kaže. Ja razumem, u pitanju je sin, u pitanju je brat, ali u pitanju ubistva deteta i to malog deteta, što je nedopustivo kako god okrenete. I konačno, nisam ja baš sasvim siguran da li su oni priznali da su ubili dete pre nego što je rađena DNK analiza krvi ili posle, ali zašto su čucali 9 dana ili koliko, a onda izašli sa priznanjem. Da. Ako mogu nešto da vam kažem, ja sam se nadao, i sve snage sam se nadao da je dete živo i da je trgovina ljudima u pitanju i molio sam Boga da to bude, iako je to takođe težak kriminal, ali je u tom slučaju dete živo i postojala vjerojatnoća da ga vratimo nazad. Ovako je to najgore moguće solucije. Slažem se. Šta kažete, s obzirom da sada najnovije informacije koje ste i vi čuli jeste da je brat od osumnjičenog preminuo u zatvoru, subotu na nedelju, i dakle, otac bi sada mogao da bude i najvažniji svedok, ako se ne varam i ako se slažete sa tim. I kako se pristupa i postupa sa osumnjičenima? Naravno da je najvažnije sada da oni do detalja opišu taj zločin sa što manje sumnje. Ali kako? Pa ja mogu da kažem da gospodin Bibaj u pravu, to mnogo traje, dugo traje, a sve tako što dugo traje, to ne valja. Kad sam pogledao te ljude, ja sam vidio tu bahatost, sileđistvo i sve ostalo, još ako je to malo pomognuto alkoholom, onda nije ni čudo što se to tako desilo. Tu kad budemo malo razgrnuli ko je tu sve krivi i tako dalje, očekivati je za njih da neće priznati. Oni lažu od prvog dana. Zahvaljujući sredstvima informisanja i vama, to se mora otkriti bez obzira kako. Moja teorija da je mala posle 3 dana nije mogla da opstane, da bude živa, da je ubijena, evo, pokazalo se da je tačno. Opet ja pričam. Ovi su dete odneli i zapalili. Oni znaju kako se uništavaju tragovi, kako kriminalci kad ukradu kola i naprave nešto, zapale kola, kako su Šiptari na Kosovu uništavali naše vojnike, trpali u buradi, palili, i tu nema više šanse da se nešto pronađe. Vidite da su dakle, oni u timu. Dakle, vi tvrdite da je telo zapaljeno? Ja mislim, ja tvrdim, ja sam upravnik KP Doma bio i ja sam sa njima razgovarao o mnogim pitanjima. Najlakše se uništavaju tragovi kad se nešto zapali. Zapale kola, zapale čovjeka i doviđam. Videli ste i sami kako se to ovde radi kod ovih kriminalaca. Pogledajte, to je sad združeno laganje. Otac štiti sina, što je normalno, sin štiti oca, i ovo sa što se desilo, da ovaj umre,
Bojim se da ne bude sad sve, svi na njega i da oni prebace na njega svu krivicu, da je on glavni kolovođa, da je on glavni izvršioc i da oni ne znaju šta je on radio sa telom. Bratko znači, je preminuo. Pa da, pa vidite, to je taktika. Onog momenta kad su oni otišli u pritvor, to je zadnji spas. Pritvor je zadnji spas. Do tri dana policija je mogla i da izvuče iz njih, ali sad su oni u nadležnosti suda, u nadležnosti tužioca, tu će sad sve teže ići. I zahvaljujući predsjedniku koji pritiska da se to pronađe, to se mora pronaći. To se mora pronaći, oni moraju naći metod i način kako će oni priznati. Ja mislim da smo mi u KP domu bili... A kako da se izvuče iz njih sve do sitnih detalja? Pa lepo, može bilo, može silom. Jeste se vi poslužili silom, pa i mi ćemo prema vama silom. Postoji više vrsta sile. Ne mora sila da tuče po leđima. Ima tu i na drugi način. Službe znaju kako se to radi. Jako će nezgodno biti sada u svemu ovome, pošto imate sad ovaj slučaj i sad se i tu prebasi, sad će i tu istražen sudija, sad će tužio se da vidi kako je to ovaj umro. Da li je srce, da li od ovoga, da li od onoga. To će malo poplašiti i ove koji rade na istrazi. Jer pazite, ne zna se to šta će biti za 5, 6, 7 mjeseci, ali vidite kakav je naš narod. Svi sad osuđuju njih. A kad on dođe u Kapedom i bude 3, 4 godina, a njegov status zavisi od odluke suda, od presude. Ako je presuda 2, 3 godine, oni će imati privilegije. Poluotvorno, otvorno odeljenje. Ako bude 35, 40 godina, onda oni u Kapedomu i zatvorima imaju sasvim drugi tretman. Imate i u zatvoru poluotvoreno odeljenje, otvoreno, a imate i zatvoreno, i u zatvoreno postoji zatvor. Ako se ovo dokaže, a dokazat će se, bez obzira što oni kažu nema tela, nema dela, ima i dela i naće se i tela. A kako će se dokazati ako se ne pronađe telo? Oni moraju da pronađu, oni moraju da priznaju šta su radili. Ne može da nestane. Ne može da nestane, mora se naći način kako će priznati. Pa evo, kada su ih pitali, rekli su da je to pa sve zavisi kako ste ga pitali. Pa sad kad bi neko rekao da ste vi ubili Kennedyja, vi bi rekli, jesam. I šta to znači? Nije iskaz i priznanje glavna stvar. Ovdje moraju da se nađu. Ako su zapalili telo, i to mora da ima traga. Vreme je najgori neprijatelj, to smo već rekli 100 puta. Kako je moguće da prođe toliko vremena uzimajući obzir i ovo priznanje dvojice osumnjičenih, a da nismo još pronašli telo? Koliko ja znam, to je kraj koji je jako komplikovan sam po sebi. Jako puno tunela, jako puno jama, tuneli jako dugački, bočni, glavni. Deponija. I u svakom se od njih može sakriti, telo je malo, pa još ako Kaciljiva kaže da ako je spaljeno, tu praktično ostataka ima jako malo. Prašin. Ali nije nužno da pronađemo telo da bi oni bili osuđeni. Zato što se, rekao sam, svaki dokaz koji se nađe posebno ceni od strane sudije i tužioca i nepostojanje tela nije dokaz, ne znači da je oni nisu ubili ako su nađeni tragovi krvi, njene krvi u njihovim kolima. Znači to može da presudi kvalifikaciju kazne? Može, može. Ko zna šta još može presuditi ako ne bude priznanja, a priznanje nije sasvim čvrst dokaz. Ovi dvojica su priznali. Jeste. Sad ima tu nekoliko momenta koji su jako nezgodni, jako čudni. Izvinjavam se, a da li vam je čudno što je jedan sve ispričao do detalja, a drugi se osumnjičeni brani ćutanjem? Pa oni jedan drugog optužuju. I to će tako da bude. To se obično tako i dešava. To je prirodno. Da. Ja sam imao slučajeve u Futogu u Novom Sadu. Dvojica su upali u kuću, ubili su oca, ubili su mater, ubili su dete od 3 godine na noši. I oni su, jedan je optuživao ovoga, a ovaj je optuživao ovoga. I oni su osuđeni. Velike su kazne dobili. Ali i u zatvoru oni su tvrdili da on nije. E, onda smo mi to raščistili na naš način kako i ko je to uradio. Znači, nema onoga koji neće priznati ako se to radi sa njim ono kako treba. A sada je otac ključni, možda i najvažniji svedok, ako tako možemo da kažemo, zar ne? Otac osumnjičenog.
on može biti ključni svedok ako zna gde je telo sakriveno. Inače, bez toga on nije nikakav svedok, on je, ako nije učestvovao u sakrivanju tela, nije nikakav svedok. Uh-huh. On zna ono što su mu oni rekli. To je, zapetljeno je to jako puno sve, zato što između ostalog je pitanje, ako su već udarili dete, čudno je da odluče da ga ne prijave saobraćajku, onda su kazne, pa čak i da je smrtno povređeno dete, kazne su značajno manje nego da se sudi za ubistvo. Oni su, međutim, čovjek u tim situacijama izgubi razum i ponaša se panično i vjerovatno je to razlog. Ali... Igo, mentalitet ti ljudi, kad ih pogledaš, a ja i dobro znam, jer sam radio sa svetskim oštaplerima, to su nadobudni ljudi, to su ljudi jako nezgodni. Još ako je imao gajbu piva i dotirao ih, što kaže, malo su bili pod uticajem alkohola, to neće priznati. To neće, vi uzmite u životinjskom svetu, imate konja lipicanera, koga možda naučiš i da igra da pleše, ali imate mazgu koju ne možda naučiš. Prema tome, kakav je njihov mentalitet, kako je organizacija u tom prezeću da mogu radnici da idu pijani na teren. I upravo, šta su oni tu tražili? Da li su oni imali potrebu da dođu tu? To još nije rašićeno. Šta su tražili i šta su oni tu otišli i vratili se? Zašto ste išli tamo? Da, kako se prema vama ponašaju osumnjičeni? Prema meni? Pa ja sam bio upravnik. Ja sam bio kao upravnik, a doći kod mene, nema ni šta se ponašaju prema meni. Kako se mi prema njima ponašamo? Ponašamo se onako kako je presuda. Zar vam ne izgledaju hladnokrvno? Pa meni izgledaju tako. I ja sam je rekao da su to jako, jako teški ljudi. To onako nadobudno, moćno koristi neki lažni autoritet, nešto stoji iza njih, da oni mogu tako da se ponašaju. U koju vam kategoriju spadaju osumnjičeni? Pa u tu šir kategoriju. Mi tu kažemo, to je baš ona kategorija koja može da ubije lado, da gleda i da dođe u KP dom, da ni momenta se ne kaje. Oni su uopšte ne kaju to što su radili. Oni to misle, dobro, radi se, osklonit ćemo to. I misle da to neće se otkriti, da se to njima neće pokazati na delu. Mentalitet ti ljudi je takav. Pa pogledajte, otac, mati, brat, oni su tim u sakrivanju svega toga. Zna i otac i mama i svi skupa kako se to završilo. Da li je umešana možda i neka treća osoba, evo sada smo pričali u kom slučaju može biti to otac, ali da li je umešana i neka treća osoba koja je prikrivala zločin? Ko će to znači? Na šta vam to sad liči? To treba policija da dokaže. Ne slažem se ja baš sa tribom. Evo, kažite. Zato što to nisu ljudi koji su imali iza sebe kriminalne karijere. Ni otac, ni brat, ni njih dvojica. Ja mislim da su oni tako reagovali zbog paničnog straha koji se javlja prirodno kod čovjeka. Dakle, oni nisu psihopatske strukture ličnosti pa da budu skoro profesionalne ubice i svejedno koga će da ubije, pa i malo dete. Znači, ne moraju da imaju neki psihopatološki poremećaj? Ne moraju. Ovdje je saobraćajka u pitanju i onda strah koji je paničan. Da nije bilo tog straha, bilo je prirodno da oni dete odvedu hitnu pomoć i da se prijave policiji. Umjesto toga oni su sakrili. Mnogi ljudi posle saobraćajke pobegnu sa mjesta udesa, sakriju tragove, zapale automobile ili ko zna šta sve rade da bi prikrili tragove. Ja mislim da se radi to u ovom slučaju. Zašto onda ne mislite isto što je gospodin Ivković? Znači, ti smatraš da su oni pobegli, zašto se poplašili? Pa ako su se poplašili kad su vidjeli, valjda znaju šta posle toga sledi. Oni su išli sve dublje i dublje i dublje. To je mentalitet ti ljudi. Ne priznaje ono što je napravio i on jednostavno to potiskuje kao da je sad mačku pogazio. Ne možeš kaži da je on to radio iz straha. To osobina u čovjeku postoji i samo momenat treba da se pokaže kakva je. Ta osobina se pokazala ovdje. Nema tu i straha. Ako je tog momenta bilo straha, poslije toga nije bilo, počne da razmišlja. Možda kaže, malo je popio. Pa ali ako je popio, nije lud. Prema tome,
Nemoj da mi njih sad branimo zato što su oni to radili iz straha. Ne, ne, vi ste učinili monstruozno delo. Dobro, nije ih gospodin Biba branio. Ne, ne branim njih na koji način, oni su konačno, ako se dokaže, ubili to dete. Pa šta, to se valjda već i dokazalo tamo? Ne znam, ja da su dokazali, mislim da oni... Oni su priznali. Priznanje nije dokaz, ali mislim da je jako čvrst dokaz DNK krvi ili ako su našli devojčicinu krv u njihovim kolima. Na automobilu, da. Jedini čvrst dokaz koga istraga može da ima i koga sud može da ima. A šta će to dokazati? Da su oni udarili, ali da li će dokazati da je tog trenutka nastupila smrt kod devojčice? Svejedno, za proces je svejedno kad je nastupila smrt. Gore je ako su još posle udarca vozili je, pa onda videli da je živa, pa udavili. To je onda ubistvo bez ikakve sumnje. Ali ako nisu, ako je Danka preminula istog časa, onda je to saobraćajka, a skrivanje tela je dodatni problem, dodatno krivično delo koje ne može da se kvalifikuje ubistvo. I još nešto moram da vam kažem. Njihova priznanja mogu biti ovakva ili onakva. Čovjek se vrlo često prizna pa porekne pred sudom, porekne. Mnogi se tako ponašaju što znaju, pred policijom priznaju da bi se poštedili načina na koji policija to ispituje, a onda se porekne. Ovdje će se jako vešti advokati će postaviti mnoge zamke. Jedna od velike zamke jeste kako je preminuo čovjek u zatvoru. To je takođe pitanje i treba što pre uraditi lekarski izveštaj da se vidi. Ma dobro, uviđe, to je već napravljeno sigurno. Bez toga ne može. Znači, ako je neko umre u zatvoru, može da umre i u pozorištu. Isto je umre u zatvoru, isto mora da dođe i istraži sudi, odnosno tuđi od policija, uviđaj. Uviđaj da se izvrši, da. Pa to mora, pa ne može bez toga. To je Dalibor Dragijević, to je brat od sumničenog Dejana koji je priznao da je ubio Danku. Umro je u noći između subote i nedelje u policiji, ali pre smrti priznao da je pomogao bratu da se reši tela devojčice, ali nije otkrio gde se telo nalazi. Da li bi njegova iznenadna smrt mogla uticati na istragu? Pa mogu da utiče na njega, da sad i ovaj kaže, pa to je sve on uradio, mi to ne znamo ništa. Pazite, sve će ići u tom pravcu da se optuži taj što je umro. To tako ide. Oni ga optuže da mi smo tu bili. Pazite, advokati. Oni već vide tu, nemojte taj princip nevinosti dok se ne dokaže. Oni faktički već našli su se da brane ovi i oni imaju prava i na doručak i na ručak i na večeru i odbranu. A kakva su prava ove devojčice? E, vidite, a kad taki dođu kapedom, onda ja gledam i prava ove koja je tu. Ona će za 10, 15 dana, 5 meseci biti maltene i zaboravljena od javnosti. A ovi će imati sva prava. Prema tome sad treba ići đonom na njih i Vučiću pravo kad kaže da se treba dovede smrtna kazna. Jer to su barabe koje samo to priznaju. Priznaju silu. Ništa drugo. Oni ako ovako budu tolerisali, šta se to dešava? Pa pogledajte ove grupe što se sudi. Pa pogledajte grupu Magde koja je bila Magdina grupa kod nas u ono vreme u Subotici. Šta se to tolerisali? 10-15 ljudi pobi i onda očekuju. Evo sad su svi izašli. Mislite li da je umešana još neka osoba u ove zločine? Pa verovato, ali ovo je dovoljno. Ovo je sasvim dovoljno i oni to znaju. Ma oni će sada umešaju još 5 ljudi. Zašto? Pa ko da razvode. To je taktika advokata, taktika i ovi koji se brane. Imaju li, ja nisam pročitao informaciju da su oni angažovali advokata. Jedan je se brani ćutanjem i on je angažovao advokata. Pa i taj ga je govorio da se brani ćutanjem. Pa šta misli, to je odbrana, to je njegovo pravo. Njegovo pravo da laže, njegovo pravo da laže, njegovo pravo je da se brani ćutanjem. On može da priča šta hoće, on može da ubedi i da spomenu još 5 ljudi da istraga idu u tom pravcu i da kaže bacio sam to tamo, pa da traže, da vide da laže na sve strane. Oni su skloni, pa pogledajte njihov mentalitet. Zašto mislite da je tijelo zapaljeno? Iskustvo? Pa ja to znam, takvi ljudi to rade. To je najmanje može da se otkrije ako se nešto zapali. Ali ti tragovi su moguće da se pronađu?
Pa ako nekog zapale, kako bi ga pronašli? Onda sve izgore. Pa kako su naše vojnike na Kosovo palili? Ni šnala ne ostane na cipeli. Prema tome, znaju oni to. Pa vidite vi da to veća, da se to dogovara. Ako se telo ne pronađe, kako će se na kraju kvalifikovati kazna za osumnjičene? Rekli ste na osnovu DNK analize na automobilu. DNK, ma, kažem vam, nije nužno da se telo pronađe da bi se to kvalifikovalo kao teško ubistvo. Njihovo priznanje, oni mogu povući priznanje, ali čvrst, jedini čvrst dokaz koji za sad imamo jeste DNK u kolima i to ako se utvrdi da je to DNK od male Danke. Drugi mogući dokaz jeste ako se telo nađe, ali ako se ono nije našlo toliko dana i oni uporno čute o tome gde je sakriveno telo, navodno je pomerano, ja mislim da se neće ni naći. Oni verovatno su, neću da prejudiciram ništa, ali verovatno su ili naučeni da ne kažu gde je telo, smatrajući da će onda lakše da prođu na suđenju. Neće lakše da prođu, ali... E pa upravo zbog toga, zašto onda ne kažu gde je telo? Ako to ne utiče na kvalifikaciju? Pa zato što tako misle da će proći lakše. Aha. Možda im je neko i kazao to tako da uradi. Neće proći lakše, ali su napravili stravičnu grešku onog trenutka kad su krenuli da sakriju telo i kad su Danku zadavili do kraja kako su oni priznali navodno. Pre toga to bi bila saobraćajka sa smrtnim posledicama. Takvi saobraćajke imate koliko god hoćete. I kazne su drastično manje nego kazne za ubistvo. Da se vratimo na onaj deo kada ste pomenuli, a evo sad malo bolje da razjasnimo, da li za ovakvo krivično delo osoba mora nužno imati psihopatološku prošlost? Ne znam da li je nužno, ali znam da je korisno da se ima. Ali šta ono pomaže sudskim procesu? Ništa. Šta mi u sudskom procesu dobijemo tako ako imamo dijagnostifikovanu psihopatiju, recimo? Oni duševni bolesnici nisu sigurno, jer to ne bi mogli da urade čitav niz serije skrivanja dokaza da su duševni bolesnici. Oni mogu biti psihopate, ja i u tu teoriju ne verujem, tu hipotezu ne verujem, zato što psihopate moraju da imaju pet ključnih osobina koje oni nemaju i moraju da imaju kriminalnu prošlost ili nekako drugo ponašanje koje pokazuje da je psihopate u pitanju. Dakle, zbog toga ja mislim da su to možda obični pijanci koji su udarili dete i onda iz straha sakrili. Koliko je u praksi se dešavalo da osuđenici tek u zatvoru priznaju zločin? Pa da vam nešto kažem, oni lažu u policiji, lažu u sudu. Kad dođu u kapedo, upravnik, ja sa njima razgovaram. I ja prosuđujem da li lažu ili ne lažu. On se mi je lepo dogovorio. Mene ne možete da lažete, ja hoću da znam istinu. Ja ako saznam istinu, to ostaje naša. Vi ste presuđeni, ja imam presudu. Ali ja sa njima razgovaram, ja znam. Oni znaju da moraju meni da kažu. Pa mi take istine čujemo da je to Bož sačuvaj. Posebno ti... Se dešavalo nešto slično? Pa evo uzmite vašeg, to sam rekao. Imate vi Beograđana Trifunovića koji je mašinski inženjer, žena lekar. Posvađali su, on je nju ubio, zaklo stavio na sto, iseko na komade. I lepo stavio u kese i stavio zamrzivač. Još ja njemu kažem, jel, jesi to onako? Kaže, da. I šta dalje? Otišao u Italiju, oženio se, vratio se, pa mu je žena smetala u zamrzivaču. I onda lepo uzme tu kese, baci u tamiš i peca i zakače za kese. I on je u Mitrovici, kad ga vidite, to je bebi faca, kulturan, pristojan. Šta da radite? Naše je da vodimo računa o svima podjednako. Kuva vam u stomaku kad znate šta je uradio. I oni kod nas
izdržao kaznu 20 i nešto godina, jer tada je bila kazna 20 godina. A kada je sve to ispričao? Pa ispričao kad ja sedim sa njim da razgovaram. Znači u zatvoru? Pa ispričao meni do kraja, još ja šalim se sa njim. Pazite, ja razgovaram sa čovjekom koji je ubio celu familiju Viskardi u Italiji, pukovnik NATO-a, ubio oca, ubio je suprugu, ubio je čerku, ubio je sina i ubio njenog dečka, Vrbanović. Ajde sad da pričam. Vrtim ga to 6. i 7. godine ga vrati. I on počne da plače. I zašto plačeš? Pa kaže da su sa mnom tako razgovarali, nikad ne bi ja bio u zatvoru. Znači, uzeli su ga sa 7. i 8. godine, učili su ga da krade, da ide kroz odžak, da pljačka, i kad je osilio se, čuli su da u toj kući postoje velika suma novaca, upali, pobili to sve. I on sedi tako. I kao i ovaj Trifunović. I šta se radio? Pa kaže, eto, oženio sam se i došao u Mitrovicu. I šta da radi sa njim? 20 godina. A kulturan izdržao kaznu, vidite da poštuje kućni red. Ali imao neku psihopatološku prošlost? Pa kako ne bi, ko to može da uradi? Ali pri toga? Ne, pa inženjer, gospodin. I supruga lekar. Ali se taj moment, žuta minuta, što kažu, mi to obični ljudi, kažu, žuta minuta, nije problem kad krv udari u glavu. Već kad silazi iz glave i bledi, onda skače kod prozoru, slanjaj se. Takve smo mi imali. Pa imali ste Sileđu koji je ubio devojčicu u... A to bi Luka Anjiži ili Senti ubio. Zatrpao je tamo lišćem. Pa imali ste ovog u Mitrovici, odnosno Rumi, ubio je devojku. Zapalio i basio na đubrište. Pa imali ste čovjeka u Staroj Pazovi koji je pojao svog komšiju. Pojao. I samo mu šake ostavio u frižideru. I vi sa takvima sedite i razgovarate. I to prihvatiš da slušaš i on se tebi ispoveda. Biba se ježi, biba i gospodin, on je ove klepe posle radio, a mi smo radili ove stvari. Ne moguće da u ovakvim slučajima osumnjičeni blokiraju? Ne znam da li ste čuli u jednom trenutku, prošle nedelje se to dešavalo, da je jedan rekao da se na dosta toga ne seća, da se blokirao i da se ne seća, kao što je dakle jedan od njih izjavio, ne seća se gde su bacili telo. Laži. Pa laži, prosto rečeno. Ja na njegovu meču, ja se ne bi sećao. Znači, to laži. Gde su bacili, ne može on zaboraviti čitavog života. Dakle, to je odbrana njegova pred istragom. I on ima, ali nemojmo zaboraviti, on ima pravo da laži. On ima i pravo da lažu, da se služe svi tri koji... Ljudsko pravo da laže i prirodna osobina ljudi jeste da kad nešto naprave, lažu. Imate u velikim domovima, recimo, u Zabeli gde sam ja radio, 50% njih kažu nikad nisu radili to delo za koje su osuđeni. Znamo veze, ali im je namešteno, jel? A 50% jesmo uradili, ali nismo mi krivi zato što smo uradili, nego su krivi ove okolnosti ili ih je neko naterio, ili neko nagovorio, neko platio i tako. Oni potiskuju to. Potiskuju to delo iz sebe. I oni automatski to nađu način kako da opravdavaju, da opravde to što se desilo. Ona je ubio ženu. Pa ubio sam je zato što je nosila cipele žute, nije bele, ovamo, namo. Nađe način da se opravda da bi mirno mogo da izdržava kaznu. Nagrizanje i savest. Nemaju ni savest. Ali kažete da će se ići na to da će se oni držati toga da je ovaj brat osumnjičenog koji je preminuo. Ja vam kažem da će oni bacati njega. Jedini znao gde je telo. Pa sad će oni njega da optuže za sve. Ali koliko je to moguće da zapravo jedini on zna da je telo i da on premine? Pa nije, ali oni će da lažu. Pa nije moguće. Znači oni sve lažu. Čim vidite vi tad da lažu? Sad to kaže nije, pa to... Ja to grubo kažem, ali morate da kažete da idete prema njima kao monstrujima, tako. Oni fino ne priznaju, oni priznaju samo silu. Sila prema njima, a imate više vrsta sila. Dobro, i ovo do sada je policija poprilično... Daj Bože, za 3 dana sve što se otkrije, to su najbolje, rezultati su 3-4 dana. Posle toga to sve pada. Nemojte mnogo slušati, treba, sila je zabranjena, znači. E, ta njegova demokratija dobila je da u KPD uvodi se demokratija, pa se onda malo organizuju. Pa evo, uvali smo demokratiju, sad da čujemo sad šta on misliš. Ne, on je uvek bio tako rukajicama. Šta to znači? To znači da morate da znate načine kako da otkrijete laži. Ima jedna lepa knjiga Valentine Vanje, profesorka inače na Policijskoj akademiji, zove se Detekcija laži, u
toj knjizu lepo su opisani i detektori laži kao neupotrebljivo sredstvo za otkrivanje. Dakle, imate mnogo drugih načina kako ćete da otkrijete. Morate da gledate njegovo ponašanje, morate da gledate njegove reči, morate da gledate promjene u organizmu, ali ne možete primjenjivati silu jer je to zabranjeno. Molim se, gospodinice. U vreme sablje, dakle, kad su demokrate došle na vlast, ogroman broj ljudi je bio ispitivan na silu i koristili su kese. To je metod, inače zove kesa. Dakle, navučete mu kesu na glavu, on ne može da diše, stegnete, ne može da diše, on može da umre istog časa. Ali tako su radili, tako rade i tako se... Pričalo se da je Tapi tako umro, preminuo. Ne znam kako je preminuo, ali znam da postoje knjige koje su objavljene i koje kažu kako je istorija policije primjenjivala to i to. I konačno ne smemo tako to da radimo. Da, dobro. Koje su još otežavajuće okolnosti u potrazi za telo male Danke? Pričali smo stalno o malom telu, o tome, i o tome gde je to, da su to deponije, da su to šume, da je tu dosta divljine. Pa otežavajuća okolnost može da bude što oni možda nisu sklonili u tom kraju uopšte. Možda su je odveli 100 km dalje. U neku ponornicu, u neku planinu, u neku jame koja je... Šta je danas kad imate automobil da odvezete dete, mrtvo dete u 100 km dalje i bacite? To je... Ali... Kažem vam, oni će biti kažnjeni i treba da budu kažnjeni žestoko, nezavisno od toga nađe li se telo ili se ne nađe. Policija može da prati da li su oni otišli i ko je otišao, kao što su rekli, oni su njih pratili. Oni su ih pratili, oni su prvo dali iskaz i ništa nisu priznali. Da se prati, sad znaju da tu sedimo, jedan je otišao tamo, drugi je ovam, to je policija mogla da vidi. Oni su tu, tu su, neće da kažu, znaju šta su radili i neće da se otkriju. Zašto? Zašto? Zato što je takav mentalitet, ne vredi biti fin sa takvima. Nema tu finoće. Ako neko napravi tako monstruozno delo, uradi zločin, on možda napravi još takvih 10. Još takvih 10. I sad Biba kaže, ne treba ta sila. Usto Bibo, nije bilo sile pa su napravili pobune. Onog momenta, kad je bilo tri okape doma, krenuli su i napravili pobune. I onda su ti sudije, tužioci, dolazali kod njih, davali mikrofon da oni pričaju kako njima bilo teško u zatvoru. Znači, ona moja priča. Tako kriminalca vežite, vodite ga kroz grad, ljudi će se sažaljevati. Sad se ljudi sažaljevaju. Sutri će i brani, evo ga, on je pedagog, on to ne prihvata te metode. Nije nužno da se telo pronađe da bi se kvalifikovala kazna za osumnjičeno. Pa pasti, jedno je kad se pronađe telo, onda je to 40 godina. A ovako mogu da, pasti, vrte advokati sve. Sve to sad uzeli advokati na svoj način i svaki daje savete, od toga ima i koristi. Da, ovo što ste i vi malo čas pričali. Ma nema drugo, ja sam odmah vidio. Bio sam ja sa gospodinom Perovićem u jednoj emisiji, ma to je bilo odmah sutra dan. Rekao, gospodin Peroviću, pa nemojte odmah da se nudite. Jer on kaže, pa ste, to je princip nevinosti, pa prinemojte, pa nije to tako, pa kako je? Advokati rade, njiho je da brane, a naša je to tako. Dobro, pozvat ćemo gospodina Perovića. Da, on je naš jako dobar i prijatelj. Na kraju, ako se ne pronađe telo, kako će se po vama kvalifikovati kazna za osumnjičene? Pa za najteže delo. Proći će, njih dvojice dobit će najteže, ovi ostali. I taka kakva presuda, tako će imati tretman. Ali pazite, kad taki dođu u zatvor, onda upravo ima problem kako da je sačuvao do osuđenika. Jer obično osuđenici imaju normalno svoju familiju, decu. A što oni kad dođu u zatvor? Pa kako, šta onda? Uprava mora da vode računa da njima osuđenici ne počnu tamo da objašnjavaju mnoge stvari. I to bude da imaju teže im izdržati kaznu zbog osuđenika. A kako će drugi zatvorenici da ih tretiraju? Pa lepo otići pa izlupati. Prosto rečeno. Pa ste, vi ste decu ubica, oni imaju decu, oni cene svoju decu. I kako da te gleda taj osuđenik koji je suđen zovati i ubijaš decu?
I oni na neki način izopštavaju dok te malo ne odmakne. A gde ste vi da sprečite to? Gospod Bibo, kao i vi što možete da sprečite. Uprava ima 2000 osuđenika, često puta mi ne stignemo. Ima zatvoreničko društvo, ima jednu subkulturalnu takozvanu vrednost po kojoj su nedodirljive deca i supruge i ljubavnice. Dakle, to se jako ceni i ne smete povrediti dete od bilo kakvog osuđenika. Znate, ko najgore prolazi? Prolaze sileđije, prolaze sileđije posebno, i vi znate da u zatvoru jako mnogo ima sileđije koji su silovali sopstvenu ćerku. I takav dođe u zatvor, ja sam i pričao o tome, sude ga 7 godina, silove ćerku, izađe 7 godina posle zatvora, uvati s aparata i sad ćerke od 14 godina objašnjava kako ona lepa, zgodna, kako je on nju da slika ovako ono, i onda i tu ćerku silovi, ona ostane trudna. I dobije tu negdje 8-9 godina. Vama je teško da slušate, a mi smo radili za takvi. I što je on tu sad 8 godina, šta znaš da radite? Stvira na karboniku. Ja to objašnjavam, da je to Nikolić taj i taj, a šef orkestra legendi sedi sa mnom i kaže, ja znam njega. Pa kako ga ne bi znao, a kad ne znaš ga, iz tog dela. Prema tome, tako je i naša pevačica. Ali sad, postoji jedna nelogičnost velika. Kažete, pa da završavamo. Ako ti ljudi koji su očigledne psihopate, incest je teška psihopatska reakcija, dobiju 7 godina, onda ta država ne zna šta radi. Bez 40 godina. To treba maksimalno kaznu ili za nijansu manje od maksimalne, ako postoji i jedna oličarica koja... Zašto je predviđeno? Zar je moguće da će dobiti samo 7 godina? Ma kakvi 7 godina? Pa, to, čovjek ti kaže. A osim toga, država koja, recimo, kod silovanja, gleda da li je povređena žena ili fizički, ili... Ispričam samo jedan moment. Pre nekoliko godina, ne mogu sad da znam tačno, za obično silovanje, dakle bez povrede, je minimalna kazna bila 1 godinu dana. Kad hoćete da upoređujete vrednosti kazni, onda upoređujete minimalne i maksimalne, minimalna, 1 godinu dana. Ako žena umre za vreme silovanja ili bi nanesu tolike povrede da premine, šta je bila minimalna kazna? 2 godine. To znači da je država, ova država je cenila život svojih žena 1 godinu dana. I zatim još nešto, kad smo već kod toga. Ne možete da gledate samo da li je žena fizički povređena. Šta je sa duševnim povredama koje su čak nekad dublje, teže od fizičkih povreda? Ne pominje se u zakonu uopšte. Sad je to oštrije. Pratit ćemo. Nije džabe predsjednik predložio smrtnu kaznu. Ja sam i pre 25-30 godina govorio o tome. Treba da se uvede. Da će se izvršavati. To je druga stvar. Treba da se uvede. A šta to pomaže? A pa to su oni jedino toga boje Bibo. Oni se jedino smrtne kazne boje. Imate veliko američko istraživanje, kad moram o tome da pričam, koje pokazuje kriminal ne pada kad se uvede smrtna kazna i ne raste kad se smrtna kazna ukine. Dakle, nema to veze. Oni kad kreću da rade nešto, ne računaju, niti znaju koliko će godina dobiti, nego računaju da neće biti otkrivene. Ne deluje preventivno zapravo. Pa samo se paze da ne budu otkrivene. Da, to jesu. Glavna priča da misle da neće otkrivene. Što kaže da bi mislili do suda, kao od suda, ne bi to radili. A ne misle. I pazite, najteža dela su tako, baš slučajno, kao slučajno napravio. Pa kako možda siluješ dete? Slučajno. To je planirao i pratio. Koji ovi? Ma nije ovo ništa slučajno. Šta su oni tu radili? Šta su se oni... Pazite, mora tu malo i da se postavi pitanje. Kako ste vas pitali, decu, da je ne izađe na ulicu? Valjda danas treba da se familija malo pozabavi svojom decom. Pratit ćemo to i pokazat će i to narednim danima. Mnogo vam hvala na učešću u današnjoj emisiji.